neću te! Stene, stani, molim! Bežite, bre, od mene! Ostavi me, Dino, molim! Neću! Pusti me! Pusti me, molim! Vidi šta si uradio od sebe! Pusti me, molim te! Alo, vidi šta si uradio! Nećeš, nećeš, evo nećeš. Vidi šta si, bre. Nećeš. Ne, vidi šta si uradio od sebe. Pusti me, stiskaš me jako. Ne stiskaj ga, pusti da da diš. Hoćeš da ga pustim? Majce, majce, stani, molim te. Nemoj, molim, Dejane. Dejane, nemoj, molim. Nemoj, molim te, vidi šta si uradio od sebe. Stani, šta je bilo? Dejane! Šta je bilo? Dejane! Urošio se u facu, ona pušta, bre! Daj mi tu majicu, šta? Karču, ti kažem... Čuti, stani! Stani! Pusti me da priđem! Molim te, stani! Drži to! Pusti me da priđem! Drži glavu! Jesi ti bojiš njega možda? Jesi ti bojiš da ti sunaš u facu? Jel ti sunaš u facu? Pusti da ti sunaš u facu, neko bre! Predem nam! Preze mnom da ti se ulazi neku facu! Pa zakaću bre sve! Zakaću sve! Još jednom! Da još... Neću! Nećeš! Nećeš! Ja ću pomoći! Kao da jedna bre! Dejane, nemoj! Ja ću bre zakrati svakog bre! Dejane! Si ti ovdje pored se bojiš nekog! Da ti se neko unosi u lice celi bre! Da ti se unosi neko bre! Pored mene živog! Neću da ti se živo! Da ti neko preti! Da ti neko preti! Jeli bre! Jeli bre! Jeli! Jeli bre! Neće niko! Dok sam ja! Živ! Neće niko! Dok sam ja! Neće dok sam ja živ! Niko bre da se unese u...